To je blaži grip, ništa ozbiljno. Da li ste alergični na antibiotike? Uzimajte ove tablete i utopljavajte se. Trebalo bi da ležite u krevetu 5 dana. Daću vam injekciju. Nastavite sa dosadašnjim lečenjem. Prepisat ću vam pilule za spavanje. Ovaj lek se uzima 3 puta dnevno, pre, posle jela. Koliko košta pregled? Mogu li da dobijem račun? Kontrola je za 10 dana.